21. put pod nazivom Odgovori pravne nauke na izazove savremenog društva, 52 rada, 80 autora iz naše zemlje, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Crne Gore, Italije, Moldavije, Rusije, Makedonije, Kipra. Do sada najveći broj učesnika na pravničkim danima, dvodnevnom skupu održanom na Pravnom fakultetu za privredu i pravosuđe. Ove godine je tema koju su se bavili autori, opšta je tema, dakle odgovori pravne nauke na izazove savremenog društva, a unutar toga smo obrađivali i teme koje se odnose na vladavinu prava, na međunarodno pravo u izazovima savremenog društva, na naučno-tehnološki razvoj i kazneno pravo i naravno nezaobilaznu veštačku inteligenciju koja se više poprima razmere u našem društvu. Autori su obrađivali dakle različite teme, zbornik ima preko 800 strana i verujem da ćemo dati doprinos u rešavanju nekih aktuelnih pravnih pitanja. Dekan Pravnog fakulteta za privredu i pravosuđe, profesor dr. Milan Počuča, rekao je da ova visokoobrazovna ustanova više od dve decenije neguje jednu jako lepu tradiciju. Fakultet je ove godine okupio profesore, eminentne stručnjake iz oblasti prava kako bi raspravljali o sunovratu međunarodnog prava, zakona i normi, rekao je Počuča. U ovom trenutku, u vremenu kojem svedočimo, mislim da smo mi pravnici možda i najpozvaniji da zaustavimo ovo ludilo što hara svetom, da zaustavimo političare, da zaustavimo generale i da ratovi prestanu. Pravnici su ti koji donose norme, pravnici su ti koji donose zakone i pravnici su ti koji bi trebali da primene međunarodno pravo, da sve ovo što je oko nas mora da se zaustavi i mora da stane. I da će konferencija učiniti ono što nama je i cilj, a to je da povezujemo ljude, da povezujemo znanje, da delimo to znanje, da širimo to znanje i da na taj način pokažemo da nauka nije mrtva i da nauka mora da da svoj doprinos u vremenu koji dolazi. Dekan smatra da je upravo veliki broj učesnika iz više zemalja jasan dokaz o kvalitetu ove naučne konferencije. Jedan deo polaznika na ove konferencije bili su i studenti Pravnog fakulteta za privredu i pravosuđe iz Novog Sada.